padre moj dragi ti svjetlosti. Danas hoću sa vama da podijelim nešto. Samo da smanjim ovo čudo. Danas se osjećam jako, jako loše. I, dobro, ne sam baš jako loše, ali 80%. Ajde, 75. I hoću sa vama da podijelim to zato što nekako meni je isto uvek lakše kada prosto vidim da nisam jedina u nečemu i da se i drugi ljudi osjećaju tako, ono nekako odno se poistovetim s tim i lakše mi da to prebrodim. Danas sam se probudila i znači prvo sam jedva ustala, samo me čista volja natrala da izađem napolje, da otreniram svoj trening i namerno sam ono ono protiv svih svojih izgovora i svega što sam uspela da smislim u sekundi, znači ipak sam otišla na taj trening i dala sam sve od sebe. I afirmisala sam posle i gledala izlazeće sunce i uživala i sve. Međutim, kako sam došla kući, tako mi je opala energija, tako se nešto desilo. Znači neki, ne imam pojma, ono, znači pad total. I šta god da krenem da radim, šta god da ono ću da nešto, bilo šta kreativno, da kreativišem ili da pozavršavam neke poslove ili tako mi je, nemam uopšte volje, nemam ni, znači skroz ono blok, znači nemam, ništa mi nije ono inspirativno sad da sam tako ne, znači samo bi spavala, samo bi se zakucala u krevet i ono uvukla u neku rupu, ono, gde me niko neće dirati naredne 3 nedelje. I ovo je nešto što se meni dešava, ne sad često, jel, hvala Bogu, ali mi se desi, jel, i verujem da se dešava mnogima od vas. Sad, pošto imam iskustva u tome i znam šta mi je činiti, mada mi to ne olakšava taj task, taj zadatak, ali samo zato žela to da podelim sa vama. Ja kad se loše osjećam, to uvijek znači jednu stvar, a to je da sam lenja. E sad, u kom smislu? U smislu da sam, da uopšte ništa ne radim kreativno, da ne stvaram, da nema nešto. I zato ne vidim u tom trenutku smisao, zato ne vidim u tom trenutku ono neku inspiraciju, svetlost ili bilo šta. I to je skroz ok, znači najgore je sad tako nešto ono što možete da uradite u ovakvom trenutku kao što se ja sad osjećam, jeste da sebe kinjite, da ono tumačite to na neki vrlo, vrlo lični način, tipa ja ne znam, sve me ovo, svi ovi faktori oko mene su doprineli tome, ja sam tako nesrećna osoba, ja sam tako ono, nemam pojma, neko kome su uvek ovakve loše stvari dešavaju, bla bla bla, jao baš sam ja, da padnete u to neko melanholičko stanje, tako neku depresiju i to. Znači to je najgore što možete da uradite za sebe, da krivite, da ono, mislite da ste najgori, šta znam. Znači u ovakvim trenucima samo dajte sebi malo više ljubavi i nege, u smislu tom nekom mentalnom, znači imajte strpljenja sa sobom i znajte da je bitno samo da krenete nešto da radite i da će onda ta sreća sama doći. Znači sreća će sama da prati, da dođe. Znači samo je bitno da vi uradite taj prvi korak, znači da vi krenete nešto da radite. Znači šta god to bilo, bilo šta. Da li da hoćete da se prošetate, da li da, nemam pojma, nešto pišete ili da kuvate ili da, ne znam, šta god to bilo, jel? Ja lično sada trenutno se osjećam tako zato što se u mom životu dešavaju tako neke velike promene koje su ono overwhelming, potpuno su ono, ne znam, moj život se menja iz korena.
i doživljam neke stvari koje su mi ono skroz, ne znam, dobijam, imam tri puta više posla nego ikad do sada, vrvamo, namo, 1000 poziva, 1000 obaveza, mislim, obaveza, novih stvari koje su se otvorile, neke kreativnosti i svega, ono, i ovaj, nešto što prosto nisam, nisam navika na to, znači, kontakt sa novim ljudima, i sve ta naša predavanja i to sve, znači to prosto tako se samo iz sebe rodilo, uopšte nisam to planirala, niti o tome razmišljala, niti, mislim, znam da ste mnogi, od kad smo krenuli, mnogi ljudi su se javljali, jao, to će biti okupljanje, predavanje, ja nikad nekako nisam sebe to sad zamišljala da ja sad tu nešto predajem, da nemam pojma ovde, super mi je to bilo kao druženje, šta znam, ali sad ako nešto kao to ozbiljnije, jel, znači, to je za mene sak, paf, ono, sasvim neka nova stvar. Ove, druga stvar, potpuno sam se ove, zakucala za kompjuter i šta znam, i nisam najka na toliko količinu prometa u mom životu, ono, ljudi, ideja, novih projekata, novih poslova, znači, prosto, sad sam se tako zanela, pričam svoje stvari. Ne znam i da li ću ovaj video da pustim, nebitno. Eto, bar se izjedam s ovom mojom kamerom, moja drugarica. Ovi. Da, i sad ja to kontam šta se dešava, znači, u mom životu, jel, neke nove stvari, šta ja znam. Znači, prosto sam imala taj sad svoj neki, neku svoju ustaljenu kako ja radim posao, pa ne znam, onda ovo, onda se volko odmaram, volko ovo, znači, skroz imam neko to poslagano. I sad je to tako se sve uzvrpoljilo i preokrenulo za 500.000 stepeni, ono, na opačke. I, ove, i sad ja copingujem sa svim tim, ono, drž, ne daj, stani, pani, ono, uvati za rep. I, ove, i što je najveći fazon, niko mi to ne nameće, znači, to, to je u meni, to jeste, očigledno moja želja, znači, to je nešto što se krije u meni, što, što sam ja od uvek i htela i šta znam. I, sve to se tako, mislim, naravno, zakon privlačnosti, to se tako poslaže u savršenom trenutku da ove, sam u poslednje vrijeme, znači u poslednjih 2 meseca, jeste 2 meseca, znači tačno, sam krenula da sam sebi zadala neki, kako da kažem, cilj ili šta znam, može se tako reći, da ove, spavam samo 6 sati i sve ostalo, znači sve ostale sate u toku dana da sam kreativna, da ove, ne znam što radim posao, pored posla, isto neke kreative i šta znam. Znači, ove, i to je toliko, ne znam kako da vam objasnim, znači, kad tako sebi zadate nešto i plus onda krenem, jer ja, ne znam, uvijek sam imala, jao, ja bi ovo volala, ja bi ovo volala, ja bi ovo volala da radim, onda uvijek kao, jao, pa nemam vremena za to, jao, pa ne mogu sa to, ja ovo, uvijek neki izgovor. I sad, znači, kao što sam rekla, pre 2 meseca sam sebi prosto zadala to, sebi sam rekla, e, znaš šta, dosta je izgovor, saš lipo da malo manje spavaš, malo više da živiš. I, ovaj, i krenula sam tako da, da, ovaj, da živim, jel? Znači, krenula sam taj neki svoj novi raspored i šta ja znam, i tu je ono, znači, odmah sam se uskupistila 1000, znaš, ono, navika da se odmorim, pa ja, kako ću, ja neću se dovoljno odmoriti, oj, sad čujem, zamislim, monte. Pa onda tamo, ono, nešto završim, ono, znam, onako, još 5 stvari koje sam sebi zabeležila da hoću da radim, a uveče treba još da idem, ne znam, vamo, namo, ili u toku dana treba neko da dođe, da se s nekim sastanem, ili ne znam, šta god, znači, šta god to bilo, jel? I ono, samo mi dođe onako da, da pobegnem u krevet i da se pokrijem preko glave i ono, nema nikog, ono, samo mi pilići. Znači, tako da, ovaj, i kao što sam rekla, znači, sve je to cool, sve je to super, ja hoću to, ja hoću tu promenu, znači, realno, to je moja želja. Jer ovo stalno ide iz fokusa ili se meni čini? Ovaj, znači, ja to hoću, ja uživam u tome, ja, ja to želim, ali posmatram sada sebe, što bih rekla, leti samo posmatranje i ovaj, i kontam da ono, mi se uopšte ne sviđaju te promene. Ja bih da spavam, ja bih da se odmaram, ja ne bih nikakvu gužbu i tako to.
ali prosto je došlo vreme za to i potpuno ono, ja znam da ja jesam otvorena za promene i da prihvatam sve novo i sva nova divna iskustva i to sve, ali eto, samo hoću da podelim sa vama ovo sada zato što nebitno možda vi zbog nekih 45-ih razloga padnete u takve neke dubioze od raspoloženja i šta znam. E, da se vratimo znači na recept kako izaći iz ovog stanja. Izaći tako što, ili ako imate kameru, uzmete, snimite video kao ja. Znači napravite nešto kreativno. Same sebe dignete. Ili, znači krenete da radite nešto, bilo šta što ste sebi zacrtali, krenite korak po korak, imajte strpljenje za sebe, za to vaše stanje, pošto ste sada u trenutku, evo, na primjer, ja sam sada usred promjena, znači, ne mogu ja sad da ustanem, da se probudim, da odjednom budem drugačija, za, ne znam, 360 stepeni, ono, znači, moram polako da dođem do toga, a polako ću doći do toga, korak po korak i tom doslednošću, znači, baš kao što sam i rekla, jutro što sam otišla na taj trening, znači ja sam mogla kažem, joj ne mogu, zbog ovog, ne mogu zbog onog, ja bla bla bla, ali ja sam ipak otišla, znači, e, to je ta doslednost, znači, da ipak uradite, e sad, ne trebate da se opterećujete ako ne uradite 500 treninga u roku od jednog dana, ili ne znam, 500 stvari ili šta već, nego jednostavno, jedan po jedan, mali koraci su najlepši koraci. I prigrlite te promjene, znači, u životu, jer to je, to možda, znači, se desi ovakvi trenuci da vam je teško i da ste neinspirisani i da vam je sve ono, hoću jedan spavam i šta znam. Ali to samo budu trenuci i to je sve navika. Znači, vi ne robujete tom osjećanju i vi ste mnogo više od tog osjećanja, vi ste neko ko ima potpunu moć, znači, ne vlada vama to osjećanje. I samo je bitno, a to mi to nismo navikli, znači mi uvijek mislimo, ja ne mogu, ja sam umora, telo ne može da mi izdrži, ja nemam pojma, Bog zna kako, može. Vi zadajete te granice, znači samo vi, bukvalno samo vi. I ove, tako da, kako se osjećate loše, samo se setite toga, to znači da ste lenji. Ali nemojte da me pogrešno protumačite sad kao da ja mislim da ste vi lenji, nismo mi loše osobe kao lenje, nego samo bukvalno u tom trenutku stagniramo i ne radimo ništa kreativno, ne stvaramo. Čovjek kad ne stvara, on nema svrhu, nema ništa, ni koje, ni šta je, ni gdje, znači nema ga, jednostavno to je tako. I onda kad krenemo da radimo nešto, sreća, onako laganica dođe na vrata, pokuca i onda smo ono kao happy. Prosto odjednom smo happy i ne znamo kako i zašto. To je zato što smo krenuli nešto da radimo. E, to je moja današnja poruka. Tako da ja sad vas pozdravljam i penjem se onako polako ovom emocionalnom lestvicom gore. Idem sada još da radim nešto i i eto da znate da niste sami, ja se isto osjećam tako ponekad i ono, samo bi se pokrila ćebetom, pobegla od svega i ono, iako me to i kad pomislim sve naravno i raduje, uzbuđuje i život i sve super iška, ono, ali prosto taj osjećaj, to je ta navika, ta, kako nas uče uvek, komfor je ono vrh, komfor je, treba ti bude komfor, treba ti bude cilj u životu. Zato se ta penzija ono toliko kod ljudi veliča kao, znaš, ono, ja kad odem u penziju, iha, bole me uvo, znači ja ću onda, ono, ludilo, znaš, vrh, znaš, ono, penzionisao se sa 27, na taj pa, znači to je ono kao ludilo. To je nešto najgore što može da vam se desi, by the way, zato što je taj komfor najveći kancer ovog društva, po mom mišljenju, znači, po mom mišljenju. To je nešto što vas tera na stagnaciju, gubite identitet, gubite sve živo, jer to kao što na kraju mom videu osjeti dobar bol, znači to jeste bol, to ti se suočiš s tim i neprijatno ti u tom trenutku sa tim nečim novim ili šta znam, ali tebe to ono ubrizgava život u tebe, ono prosto te, ne znam, vraća te u sadašnji moment, vraća ti svrhu, daje ti smisao, potpuno te ono boji neki tvoj identitet, jel? Tako da, i zbog toga se mi tako osjećamo, jer smo od malena učeni kako je ta, ne znam, taj komfort, kako je to ono kao vrh, razumeš, to je ono, ako to dostigneš, znači,
šta god da radiš, zaobilazi ono poteškoće. Samo da bude ti što najlakše, što bezbolnije, to je najbolje, to je najcenjenije. A nije, znači, ne treba tako da bude. Tako da, eto, ljubim vas puno, dragi moji. I pratite nas na ovim našim mrežama i tako to. Pratite predavanja, znači na stranici Ratnici svetlosti kroz događaj. Tu imate sve informacije. Ljubim vas puno. Idem sad da radim. I vi isto radite nešto kreativno danas. Jer komfor je nešto što samo može da vas ubije u pojam. Potpuno da vam isuši vašu dušu i sve živo. Znači, to je nešto, najlakši put i komfor je nešto što uvijek treba da zaobilazite u životu, koliko god možete, koliko god možete. To je ključ prave sreće. Jer kada nešto učinite, kada krenete, kada date od sebe, onda osjetite tu sreću i osjetite jednostavno da ste živi. Nemojte se predavati melanholijama, nemojte se predavati tim nekim depresivnim emocijama, nemojte to odmah poistovetiti sa sobom kako ste vi nesrećni, kako vam uvek se sve loše dešava. Ne. Znači, nemojte ušte ulaziti u ta razmišljanja. To nema nikakve veze s tim. Osjeti depresiju, prazninu ili šta već, ali učini nešto. Kreni. Znači, pokreni se. Ne. Samo sam sebe možeš izvaditi iz toga. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!